Zavoleo sam jednu zvezdu. Zavoleo sam zvezdu daleku, veću od svih na tamnom nebu, a ipak malu, ko tačku neku zavoleo sam zvezdu jednu. Među milion sjajnih zvezda, malu, pretoplu, daleku, mednu, za moju ljubav možda i ne zna, zavoleo sam zvezdu jednu. Mislim da samo za mene sija, odali će možda jednom pasti. I videh zrak, o baš mi prija, o zvezdo priđi, tako mi časti. Alavaj, daleka zvezdo, ipak smo mi sveta dva, na nebu je tvoje mesto, odakle i tvoj zrakni sjaj. Zašto si, zvezdo, tako čedna, jako daleka i svima vidna, padoh u vatru zvezde jedne, o zvezdo mila, za tobom čeznem. Čuvaj se, zvezdo, biseru mali, čuvaj mi zrak u kome pišem, da tračak taj što dušu gali, kosmička tama ne izbriše. Molim te, zvezdo, moj si znamen, nikad za čežnju moju nehaj, siđeš mi dole, postaćeš kamen, ne idi nikud, svetla mi daj.